moram ovo da uradim zbog svog deteta i zbog svih koji me znaju. Prisiljen sam na ovo, poručio je Carlo Seifert i otkrio šta se događalo u kobnoj noći Marijaninog nestanka, kao i prethodnih dana. Marijana u porukama koje je razmenjivala s prijateljicom kaže da strahuje za svoj život i boji se da vi možete da iscenirate njen nestanak. Jeste li ikada pretili svojoj supruzi? Zašto se bojala od vas? Nikad nisam pretio svojoj supruzi, niti sam ju naudio na bilo koji način. Moja supruga je u tim porukama pisala kako je nju strah da će se nešto iscenirati. Dva dana ranije, pod uticajem alkohola, uhapšena u sopstvenom stanu zbog nasilja prema meni i mojoj majici, i to pred dvoje maloletne dece. Ne znam šta bih rekao na te poruke, jer nakon njenog nestanka otkrio sam veliku količinu neistina koje je govorila svima oko sebe. Nakon što je uhapšena, vratila se u stan, razgovarali smo i molio sam je da poradi na sebi problemu s alkoholom. Pružio sam joj šansu. Rekao sam joj da probamo iz početka da stvaramo porodicu. Međutim, moj uslov je bio da prestane da se opija. Nažalost, to se nije dogodilo. Mesec dana kasnije mahala je kuhinskim nožem i tada sam pozvao muža njene sestre koji je uspeo da je smiri. Njena agresija je uvek bila povezana s alkoholom. Zbog toga se je lečila i bila je pod terapijom, kao i zbog depresije. Grozno je što to moram danas da pričam za svoju suprugu. Ona u jednoj poruci kaže da ja s njom više ne mogu. Da, rekao sam joj da više ne mogu s njom. Rekao sam joj da želim razvod. Ili zato pisala majici da vi i vaša porodica želite da je strpate u duševnu bolnicu Vrapče? Ne mogu ja nikoga da strpam u Vrapče, ali sam joj rekao da ću svaki put da pozovem policiju kad se dogodi takav nasilan incident. Jer jednostavno ne znam šta drugo da radim. Imam smanjene pokrete i funkciju desne ruke, ispod bilo kog mi je moralnog i ličnog stanovišta da se s nekim fizički obračunavam, a kamoli sa sopstvenom suprugom. 5 dana pre njenog nestanka saopštio sam Marijani i njenim roditeljima da želim razvod. Noć pre toga su njeni sestrići bili kod nas da prespavaju i trebalo je da dođe kući u 21 sat. Međutim, došla je tek ujutru u 7 sati u alkoholisanom stanju. Slala je poruke koleginici da je s nekim mladićem provela celu noć. S obzirom na to da je to bila preljuba već po ne znam koji put, rekao sam joj da to više neću da trpim. Ponudio sam da u stanu ostane koliko je treba dok se ne snađe, ali da treba da bude svesna da je to kraj naše veze. Kako je ona reagovala? Rekla je da njoj nikad niko ne veruje. I ja joj u tom trenutku više nisam verovao, nisam imao ni jednog razloga da joj verujem. Tog 22. aprila, kad su njeni roditelji došli po sestrića, sina njene sestre Maje, rekao sam im da je moja odluka da ćemo se razvesti i pitao sam ih hoće li da porazgovaraju sa Marijanom. Oni su rekli da nemaju šta da joj kažu i otišli su za Knin. To da su je videli 2 dana pre nestanka u našem stanu je laž. Kako se Marijana ponašala u danima nakon što ste joj rekli za razvod, a pre kobnog nestanka? Narednih 5 dana je prosečno boravila po 2 sata kod kuće. Ostalo vreme je provodila ili na poslu, ili u kafiću pored, ili ko zna gde. Međutim, moram da kažem da u tih 5 dana nismo imali nikakvih svađa ni sukoba. Recimo, poslala bi mi poruku, molim te, kupi hleb. Znači, nije bilo ni agresije, ni svađa s njene strane. Da li mislite da je vaša odluka o razvodu možda bila kap koja je prelila čašu? Ne znam šta se dešavalo u njenoj glavi, ali moj utisak je bio da je ona bila duboko nesrećna osoba koja nikad nije prebolela stigmu velikog brata i bila je u velikom strahu od neprihvatanja javnosti. To se manifestovalo i kad nam se rodio sin. Ona se bojala da izađe iz stana da je neko ne bi snimio. Pokušavala je da ne bude medijska ličnost. Kako biste opisali Marijanu kao osobu? Marijana je majka mog sina, ona je moja supruga, osoba u koju sam iskonski zaljubljen i koju volim. Ona je, nažalost, živjela u paničnom strahu zbog svoje greške u vidu javne preljube. Nikad se nije kajala što je završila u drugom braku, a živjela je sa sramotom što je to radila na taj način. Istinski verujem da sam joj dao sve što sam joj mogao dati. Šta je ona očekivala od našeg braka, ne znam. Očigledno nije ni emocionalno bila zadovoljna.
ona je 80% vremena bila super, ali se 20% vremena ponašala kao čudovište i sve zbog alkohola. Opišite nam kako je izgledao taj dan kada je nestala. Ujutru je otišla na posao. Radila je od 9 sati u kladionici. U 15 sati je napisala da joj dolazi kontrola na posao i da će zbog toga da ostane duže. Nakon toga mi stiže poruka da ide na kafu. U 18 sati i 40 minuta otišao sam da kupim hranu za sina, a s obzirom na to da je padala kiša, nazvao sam je da je pitam da li želi da dođem po nju. Odgovorila je da ne treba, da je sa koleginicom. Otišao sam u prodavnicu, a pored nje se nalazi kafić u kome je Marijana sedela sa jednim mladićem. Kada sam došao kući posle 7 sati, nazvao se mi i rekao da je baš super ta koleginica. Odgovorila mi je, da si ti neki frajer, ti bi ušao u kafić. Nakon toga poslao se mi poruku, molim te, oprosti mi, naravno da možeš biti na kafi s kim želiš. Oprosti što sam tako reagovao. U 2 sata i nešto, u sitne sate, stiže mi poruka od nje. Hvala ti. Nazvao se mi i rekao da ne znam šta to znači. Ali sam je pitao, misli li više da dođe kući. Na to je ona rekla da ne zna šta ja hoću od nje, da me nema kad sam je potreban. Odgovorio sam joj, ja sam kod kuće s decom, a gde si ti? Počela je da plače i tako se razgovor završio. Kući je došlo oko 3:20 i iznenadila se što sam ja budan. Naravno da nisam mogao da spavam s obzirom na sve što se dešavalo u poslednjih nekoliko dana. Ona nije delovala kao da je pijana, to sam rekao i policiji. Ona je bila suvisla, razgovetna, nije se teturala. Realno, ako je sve vreme pila, trebalo je da bude pijana. Ali nije tako delovala. Policija mi je nakon pregleda snimaka nadzornih kamera, koje su je snimile u noći nestanka, takođe rekla da se ona ne tetura, ne zastajkuje, ne deluje pijano. Vratimo se na trenutak kad je ušla u stan. Vi je čekate budni. Šta se dalje događalo? Rekao sam joj, šta to radiš? Desiti. Delovalo je zbunjeno što se uopšte nalazim u hodniku. Rekao sam je da uđe u kuhinju da razgovaramo. Razgovarali smo 15 minuta i tema je uvek ista. Zašto sebi to radiš? Zašto nisi kod kuće čitav dan? Imaš dvoje dece koji si potrebna. Ona je ponavljala da je nezadovoljna poslom, da nema porodicu, da su je svi napustili. Rekao sam je da će moju podršku imati i dalje, bez obzira na to što ćemo se razvesti. Na to je rekla da mora da ode da se prošeta. Samo tako je rekla da ide da se prošeta. Nije bilo povišenih tonova svađe. Ne, ni jednog jedinog povišenog tona. Rekao sam je samo, gde ćeš sad po kiši u šetnju? Inače je znala da noću izađe sama i šeta, patila je od nesanice. Dešavalo se da se probudimo u gluvo doba noći, a nje nije bilo. Rekao sam je da ode bar da pogleda decu, pošto ih ceo dan nije videla. Odbila je. Obula je druge patike, udobne, sportske, torbu s kojom je i došla i onda je napustila stan. Šta vam je rekla? Koje su bile njene poslednje reči? To bih zadržao za sebe. Stan je napustila oko 3:35, 3:40. Sledeće što znam je da mi posle 7 sati ujutru policajci dolaze na vrata sa njenom torbom i pitaju me, znate li gde vam je supruga? Vaše oprečne izjave o toj noći izazvale su određene sumnje. Prema jednoj je Marijana došla kući oko ponoći dok ste vi spavali, u drugoj verziji ste zajedno legli da spavate, a onda je ona nestala, dok su njeni roditelji tvrdili da ste im prvo rekli da niste razgovarali s njom, a onda da jeste. Ovo što sam sad rekao je istina. To je jedina verzija koja postoji i nju sam ispričao policiji. Siguran sam da sam njenim roditeljima rekao da je došla kući, ali u tih par minuta i u tom šoku ne mogu da se setim jesam li im rekao koliko smo minuta Marijana i ja razgovarali i da li je to bilo 5, 10 ili 15 minuta. Ali sigurno sam im rekao da smo razgovarali i da je promenila patike. Pišu da sam 3 puta promenio iskaz, što je laž. Policiji sam dao samo jedan iskaz, a to što se piše, ja to nikada nisam rekao. Osim toga, policija ima snimke 4 nadzorne kamere, od toga su 2 na našem ulazu. Niko ne može da uđe u zgradu ni da izađe iz nje, a da ne bude snimljen. Snimci su pregledani pola sata pre Marijaninog izlaska i pola sata nakon toga. Niko u tom razdoblju nije napustio naš ulaz. Dok hoda ulicom prema mostu, gde su takođe kamere, niko je ne prati, niko nije prošao tuda osim nje, ni automobili ni pešaci. Kamera na benzinskoj pumpi snimila ju je kako ide dalje prema mostu.
ali ne pokriva i deo da bi se videlo da li se na njega popela. Šta mislite da se dogodilo s Marijanom, s obzirom na protok vremena i sve što znate? Iskreno, nadam se da je negde otišla. Nadaću se dok mi neko ne da nekakav materijalni dokaz, trag, telo. Ona je i dalje moja supruga, majka mog sina. Ako postoji ikakva šansa da je ona negde i da je to uradila svojom voljom, to je njena odluka. Kakva god da je. Ubistvo ste isključili? Ko bi je ubio? O takvoj opciji ne želim ni da razmišljam. Nisam okružen takvim ljudima i takvim stvarima. Nemam informaciju da joj je neko pretio, ali puno toga o njoj saznao sam naknadno. Policija mi je rekla da se ne sumnja na bilo kako nasilje. Marijanina majka i sestra Maja otvoreno su rekle da nisu zadovoljne kako je policija obavila posao, da se za neke druge nestale osobe više radilo u cilju njihovog pronalaska. Jeste li vi zadovoljni načinom na koji je potraga obavljena? Njena porodica nije zadovoljna ni sa čim. A 4 godine nisu mrdnuli malim prstom da joj pomognu na bilo koji način. Moram da verujem da je policija dala svoj maksimum. Tražio sam da vidim snimke nadzornih kamera, ali odgovorili su mi da mi to ne mogu omogućiti dok traje istraga. Voleo bih da vidim posljednji snimak svoje supruge, ako je stvarno posljednji. Je li vas policija ispitivala oko Marijaninih poruka koje su objavljene u medijima? Ne. Imaju njen mobilni od prvog dana. Ono što policija ima, a javnost nema, su informacije s kim je bila, gde je bila i šta je radila. Meni policija puno toga ne govori, jer je istraga još uvek u toku. Kako gledate na postupke nekih članova Marijanine porodice koji smatraju da vi imate veze sa njenim nestankom? Njena sestra Maja je javno rekla da sam ja ubio svoju suprugu, zakopao je na Sljemenu pa otkopao. Strašno. I zbog toga sam protiv nje podneo tužbu za klevetu. S obzirom na to da je to jedna monstruozna izmišljotina, ona kupuje svoju medijsku eksponiranost nestalom sestrom samo zato što je sestra nestale Marijane, a bile su u lošim odnosima i skoro da nisu ni pričale. Dalje, pišu i komentarišu da treba da kažem šta se tačno dogodilo te noći. Sve sam im rekao, ali ne mogu da pričam o nečemu čega nije bilo. Jedini motiv ovog mog istupa je moj sin, koji će jednog dana te njihove monstruozne konstrukcije pročitati. Molio sam medije da ne iznose kakva je Marijana bila, jer od toga koristi nema. Danas sam ja prisiljen da to javno kažem, jer su me oni doveli do toga. Ali koji bi bili njihovi motivi da vas javno prozivaju za ubistvo supruge? Majin motiv je da bude u medijima, da dobije još koji angažman. A Marijaninu majku verovatno proganja osjećaj griže savesti i krivice. Koji je učinak toga što rade, ne znam. Možete li da razjasnite situaciju s misterioznim Romom koji je tog dana navodno viđen sa vama na nekoliko lokacija dok ste uhodili Marijanu? Gledajte, ja ni jednog pripadnika romske manjine niti znam, niti imam broj takve osobe. Svoj stan nisam napuštao posle 19 sati nakon što sam se vratio iz prodavnice. Ta konstrukcija je neverovatna. Osim toga, ja imam 2 male dece u stanu. Kako bih decu ostavio samo? Kad biste mogli da vratite vreme, šta biste promenili? Stvarno ne znam šta sam još mogao drugačije da uradim. 100 puta sam pokušavao da joj objasnim da nešto gradimo zajedno. Promenio sam posao zbog nje. Odlazio sam u nabavku, vikendom kuvao, preuzeo brigu o detetu. Mislim na noć njenog nestanka. Da li biste, da ste znali šta će se dogoditi, zatvorili vrata i pokušali da sprečite Marijanu da izađe iz stana? A kako? Pa da opet fizički nasrne na mene. Ja imam 2 dece u stanu. Nisam mogao da krenem za njom. Ona je imala običaj da ode od kuće. Zadnjih nekoliko dana sam toliko bio izmučen da sam digao ruke od nas. Bila je ovo ispovest Karla Seiferta, muža Marijane Seifert, koja je nestala 27. aprila 2022. godine u Zagrebu i nikada nije pronađena. Njene lične stvari pronađene su na Mostu mladosti, u ranim jutarnjim časovima.